Gaš pogledaj, bi, ampak ne brem. Gajmo tu zvezane ruke. To je politika kuće. Kako ima zvezane ruke? Pa zvezane, evo. Pa te prosim, daj mi fukati. Ne. Pa kada ti to učiš? Kako učin? Pa će ti pravim kamal zvezane, to je politika, Gaš. Čuješ? Pa ne brem. Poslušaj, lepec, jaz ti dam še več pogledaj.